Jeste ljudi, dobrodošli u još jedan novi video. Danas za vas najbitniji smokeovi na miražu T strana. Naravno sljedeći klip će biti CT strana, tako da sad možete da naučite neke od najbitnijih smokeova za T stranu miraž. Dva puta sam rekao T strana miraž, ali skapirali ste o čemu se radi. Znam da na streamu kad tražim meč vi stalno pitate kao pokaži ovaj smoke, pokaži ovo, pokaži ovo, pokaži ono, tako da ovdje ću vam staviti najbasic stvari na miražu, kako smokovati top mid, top con i tako te stvari, kako bi vi mogli to da iskoristite na matchmakingu ili na faceitu i naravno da napredujete u svojim mečevima. Vi ukoliko ste novi, nemojte da zaboravite like, subscribe obavezno, napišite nešto u komentaru čisto da malo aktiviramo na temama algoritam i to. I u opisu također imate Discord link, ukoliko želite dođite na Discord da se družimo, tamo pišemo kad streamujemo, kad izlaze novi klipovi, kad će da bude neki video sa vama i tako te stvari, giveaway i sve što vas zanima. Tako da dođite i na Discord server, mi nećemo mnogo da dužimo, idemo direktno kod našeg sponzora, pa u video. A današnji sponsor videa je Market.csgo. Market.csgo je najveći zapadni peer-to-peer marketplace sa preko 100.000 tradova dnevno. Dnevno, znate vi koliko je to? Kupujete i prodajete direktno od drugih korisnika, što znači da su cene mnogo bolje nego na drugim sajtovima. Kao što vidite ovdje na sajtu imate opciju i cheaper than on Steam. I kad kliknete na neki skin, daje vam grafički prikaz po kojoj se ceni taj skin prodavao u prošlosti. Također imate i MarketUp klijent na koji se ulogujete i koji garantuje 100% sigurne tradeove. Tradeovi se sami kreiraju pa je vaše samo da potvrdite na Steam Guardu. Prosto i jednostavno. Evo i ja ću da stavim neki skin čisto da vidite kako je lako da se to proda. Imate mnoštvo depoziti, withdrawal opcije uključujući i tradicionalne metode kao što su banka, GPay, Apple Pay, ali naravno i kripto. Ono što je također dobro kod ovog sajta što imate instant withdrawal novca, tako da ne morate da brinete kad će da mi legnu pare, kad će ovo, kad će ono. Odmah leže bato. Imate link u opisu ovog klipa, tako da kliknite brzo, meni pomožete mnogo. Odradite svoje trade-ove i sve što vam treba, a mi se puno zahvaljujemo Market.csgo što su sponzorisali ovaj video. Epa, hvala puno Market.csgo što su sponzorisali ovaj video, a mi možemo lagano da krenemo odmah sa smokovima. Znaš? Ovako, e pa da vam pokažem najviši način kako da smokujete top mid. Znači pomenite se na ovu kantu, nišanite ovdje negdje da kažemo i bacite taj smoke na levi klik, on perfektno pada za top mid, također možete ovo da iskoristite na matchmakingu. Onda još jedan način da smokujete top mid jeste da dođete ovdje i onda nišanite samo ovdje i levi klik. Prosto jednostavno, nema mnogo da kažemo zavrzlama nekih gluposti, lagano pada na top mid. I još jedan način, ukoliko imate ovaj spawn ovdje, možete da smokujete tako što ćete staviti nišan ovdje i samo levi klik i taj smoke malte ne pada isto kao što je pao i prethodni. I imate savršena 3 i lagana smoka za top mid. Jedna od najbitnijih stvari možda u vašim mečevima jeste da smokujete prozor. Naravno postoje insta smokovi koje ćemo da radimo nekom drugom prilikom, ali sad za sad najlakši način da smokujete prozor jeste da dođete pored ove kante, nišanite ovdje, potegnete smoke i sad, najkomplikovaniji deo jeste da držite D slovo, da idete u desno, jel te, možda vi ne idete u desno na D, ako ne idete u desno onda ste... I, naravno, jump throw, znači to ide ovako, D, jump throw i taj smoke kao što vidite leti i lagano upada u prozor. Iskreno nisam siguran da li to tačno radi na matchmakingu, mislim da mora da se cilja ili niže ili više da bi ovaj smoke radio, ali vi možete da probate na 64 tika da vidite da li to može da funkcioniše i da li radi uopšte. Postoji još jedan način kako možete da smokujete prozor, ovo je malo iskreno i komplikovaniji, sve je stvar vežbe na kraju krajeva, ali stavite smoke ovdje, tačnije nišan ovdje, potegnete smoke i sad trčite u levo i kada udarite na ove stepenice ovdje, treba da izbacite smoke. To deluje ovako. Znači, držite levi klik, zatrčite se, bam, udarili ste i odmah jump throw. I kao što vidite, taj smoke pada perfektno u prozor. Nema nikakvog gepa, ni da skače, ni da dođe ovdje.
ni da dođe sa druge strane, da pokuša da skoči, ali je malo komplikovaniji, tako da šta da vam kažem, uključite igricu i pracujte, nema to, ne, nije to bogom dano, brat. Kad smo kod bitnih smokova, naravno morate da znate da smokujete Asai. To je nešto što se nauči čim se upali Mirage, tako da ćemo sa vama ovde da prođemo smokove za stairs. Ovo je prosto jednostavno, znači na pola ovog ovde i onda nišanite ovde negde, da kažem, između ovog i ovog. Levi klik, samo bacite, nije komplikovano, lagano, svaki put pada na stairs i imate savršen smoke. Kad smo kod CT smoka, pokažet ću vam najlakši smoke, tako što dođete ovde, nišanite ovo ovde, kao što vidite, ivicu ovog i samo jump throw. Još jedan prost smoke, nema mnogo velikog line-a, pa nema ništa. Ovaj smoke ima gap ovde u CT-u, tako da nemojte da plantate nikad na default, baš iz tog razloga, ali ovo što je dobro kod ovog smoka jeste da nema neki one way kad se popne ovde ima. Naravno, ovde je neki prostor ka defaultu, ali kao što smo rekli, ne idemo default. A i naravno, jedna od stvari koje treba uvek da radite kada padne taj smoke, evo da kažemo da vidimo leti taj smoke, jeste da spamujete ovde čisto iz razloga da taj lik koji pokuša možda da odigra one way, vi ga ubijete pre vremena. I naravno smoke za džunglu koji, da kažemo, uvek će imati negde gap, da li levo ili desno, jednostavno preširok je prostor da bi mogao da odsmokuje sve, ali jedan od najvećih koje sam ja koristio od uvek jeste da dođete ovde na pola ovog stuba i nišanite, da kažemo, ovde vidite ovu tačku, stavite između ove dve, znači bukvalno stavite nišan ovde, potegnete i levi klik, nema jump throw-a, nema ništa, taj smoke se odbija sa stairsa, pada i sad fora kod tog smoka jeste da ima gap ili ovde ili ovde, znači morate da pazite kad crossujete baš iz ovog razloga, što može ovde lik da stoji u konu i da puca i naravno iz ovog razloga što ima ovde veliki gap, tako da pazite se, fleševi, smokovi, molotovi, sve što vam treba da dođete do sigurnog bomb planta ovde ka trip. Ovo je možda suludo što objašnjavam, ali kapiram da možda u nekim situacijama će vam pomoći da se bolje snađete kada ste ovde na top midu. Jeste da uvek gledate, na primjer ovde kada ste kod ovih kolica, kako god, gledate ovu antenu ukoliko želite da smokujete prozor, ne da skačete pa da vas možda ubije lik iz prozora ili nešto. Znači uvek gledate ovu antenu i tako se orijentišete gde je, na primjer, sredina ovog prozora. Ja uglavnom tu bacam, da kažemo, antena možda malo u desno, ali sve u svemu stavite tu nišan, zatrčite se napred i imate savršeno smoke svaki put za prozor, bez ikakvog gepa, nema gepa ovde da se čuči, da se gleda, znači imate savršen smoke svaki put kada ste na top midu. Najlakši način da smokujete top con, pošto kapiram da ovi možda smokovi sa line-upovanjem ovih, da kažemo, kako se zovu već, drva i ostalih, kako sam ubacio smoke za top con, možda još bolje, a da vam pokažem kako možete da smokujete top con, znači skočite, vidite ovu, da kažemo, ovaj stub i samo bacite na levi klik i taj smoke će pasti savršeno za top con. Uvek, eto, još bolje kada ima smoke ovde, ukoliko protivnici daju, čisto da znate kako da smokujete top con, znači uvek trebate da bacite i vatru to, ali to ćemo u nekom drugom videu. I poslednji smoke na te strani koji treba uvek da znate kako da odradite jeste smoke za kuhinju. Taj se radi na sledeći način, znači dođete ovde, zabijete se, čučnete, nišanite ovde i samo jump throw. I sad, zašto čučite, pošto neki od vas vjerovatno bacaju bez čučenja i to, ali ovaj smoke pada na prozor. To je ono što je najbitnije. Znači, pada na prozor i sad ljudi, ukoliko hoće onako da igraju, da kažemo da izađu ovde, oni, iako skoče ovde, dalje će biti smokovani, a vi ćete im videti noge. Što je ogromna prednost u ovoj situaciji, jer on ako skoči ovde i stoji u tom smoku, vi ćete videti noge, znaćete da sačekate, da pucate i imate savršen lagani frag ka B-site. To bi bilo to, ljudi moji. Znate već kako ide. Like, subscribe, nemojte da zaboravite sve to, napišite neki komentar i naravno čekajte za sledeći video koji će biti CT strana i smokovi, čisto da vam pomognem da napredujete na vašim facetime matchmaking mečevima. Vi kao što znate, ostanite dobri pa se vidimo u nekom od sledećih videa.
Pao! We'll be right back.